Tu kažu voda prolazi dosta. A? Voda kad pada kiša prolazi. Sve tu. A? Sve tu ide. Pola više ide tu nego dole. Tamo go najde. Skreće na ovu stranu, a? A da, da, tamo padimo. Na raskrsnici tako je napravljen ovaj pad da ide više ovdje. I znači ovamo kao reka, kažu ovi ljudi. Da, da, tu je. Za jezeri, pa ovaj šoder je sve od toga. Od toga? To što od to sve to nanese. I tu ostane i onda ga sakupe, dojde ovi iz komunalac pa ga sakupe. Ovaj šoder je nanela voda? Da. Neverovatno. Hvala. Treba.